izvolite. Znači, sestri, pomaže Bog. Zahvaljujem predsjedništvu na date reči. Evo sve vam da vas pozdravim. Ne bi mnogo da dužim, već je mnogo svega rečena i žurimo se. Tiše malo, molim vas, tiše se. Samo sam htio par nekih napomena. Jedan od mojih predloga jeste da se odavde zatraži ostavka vlade Republike Srbije, jer to više nije naša vlada. To je vlada kolaboracionistička i znajnička koja radi protiv interesa ovog naroda. To svi vidimo na terenu, ali niko to neće i ne može i ne sve da kaže, ne znam o čemu se ovdje već radi. Onoliko koliko Srba znači izađe na ove izbore, znači toliko nas je priznalo državu Kosovo. Nadamo se da će to biti ova nula. Ove izbore plaće ono srpsko srce koje je izvađeno na živo. Neka svako onaj koji bude hteo da izađe na ove sljedeće izbore, šiptarske, dobro razmisli. Da li neće to srce biti sutra njegovo detete, njegove žene, majke, sestre, brata. Pa da sve buduće pare koje budemo primali preko tih njihovih institucija iz države Kosova budu od naših organa, znači samofinansirat ćemo se svojim organima izvede. Da smo mi na to spremni, jesmo mi toliko mazohistička nacija da idemo u tom pravcu. Ja mislim da mi imamo toliko morala i da imamo snage da se svemu tome suprotstavimo ovim pojedincima koji su očigledno pomračili umu nekog, ne znam kojeg i kolikog novca, ne bi baš rekao da je mnogo velika. Režim je stao u stranu onih i na stranu onih istorijskih veličina kakve su bile Osmanijsko carstvo, titoistički režim i fašistički režim. Vučić i Dačić su okaljali svoje prste i ruke i okrvavili krvlju Srba sa Kosova i Metohije time što su se rukovali sa krvavim rukama Tačina. Znači to je, za mene to nisu naši više predstavnici i ne mogu nas da predstavljaju. Nas mogu samo da predstavljaju naše legalno izabrani predstavnici, a to ste vi ovdje. Jedan od gorućih problema trenutno nam je omladina. Ja mislim da bi moralo da se poradi na tome mnogo, jer oni panče, pijanče i zavlače nam se po nekim kafićima i kafanama do 2 do 3 ujutru, njih ova stvar ne tangira očigledno. Ja bih molio da se nađe na neki način, da se ovi kafići, da se zamole, ako nikako drugačije, vlasnici kafana i kafića, da se to do 11-12 zatvori. Pa da onda ovi dečaci i devojčice koji se finansiraju iz inače praznih džepova roditelja, taj novac više ne troši u te svrhe, nego će im očigledno biti potrebni za neke druge stvari, jer očigledno da idu teške vremena, a njih bi zamolio da se uključu u ovu priču, jer oni kažu, pa šta ja imam od svega toga, koja korist od svega toga? Pa korist je, prijatelju, to što živiš slobodno i što imaš slobodu, i što gaziš po zemlji koja je tvoja. To za neki dan i za neki mesec neće biti, ako budemo izašli da izbore. To mora njima da im se kaže, oni očigledno to ne znaju, to su u školi izgleda u zadnjih 20 godina nije učili. A imamo i jednu, da kažem, ružnu istinu, da naši profesori, pa čak i profesori istorije, su se zabludili, krenuli nekim drugim putem, pa ne znaju više šta znači izdaja, šta je raditi za sopstvenu državu. Pa su krenuli pod izbore. Koristim priliku da pozovem crkvu, da se on u ovim teškim momentima izjasni, i da zamolim patrijarha, neće da mu bude teško da dođe makar na sever Kosova i da kaže jasno i glasno svoje ne šiptarskim izborima ili su možda za nešto drugo, pa neka i to drugo kažu, da bar znamo na koga možemo da se oslonimo. Zamolio bih i roditelje poginulih u prošlom ratu da smognu snage i da u ovom teškom trenutku izađu pred nas, pred pogotovo tu decu koja noćima banče po kafanama, da im objasne zašto su njihova deca dala živote i da li to treba i neka druga deca da ponovo urade pa da mi dođemo pameti. Također ratni vojni invalidi, sve te grupacije koje se po meni malo i slabo su uključene u sve ovo, trebalo bi aktivirati i porazgovarati sa svima njima i treba naći vremena za svakog od njih. Mi smo spremni da se tu priču uključimo maksimalno i prilično na tome i radimo, ali bi molio sve vas odavde, svako će od vas da pozna i prepozna nekog iz ove organizacije da se uključu i da se potrudi da se oni uključu tu priču. Jedno je jasno, sigurno, da ubica i žrtva ne mogu u jednoj državi. To je protiv prirode. Koga je iluzija da mi možemo da živimo sa šipterima? Kad nismo mogli u svojoj državi u kojoj smo imali ingerencije, imali sve poluge vlasti,
kako ćemo mi onda odgojiti njihovu? A ne vidim, kaže, kako može ubica i jagnje i vuk da žive u istom toru. To nikako ne ide zajedno. To nije prirodno. Imamo gospodina predsjednika, postavljenog, imenovanog, ne znam ja kako već, samopozornog, u Leposaviću, koji je jednom prilikom u razgovoru sa nama, neformalno ovako, rekao, pa šta ima veze da ćemo mi živjeti, da ćemo da izađemo na ove izbore ili nećemo. Naša djeca i onako ovdje neće da žive za kratko vrijeme. E pa gospodine predsjedniče, moja djeca i ja hoću da živimo ovdje. Ja svoju sudbinu nisam vezao za Beograd, London, Pariz, ne znam koje već metropole svjetske, nego za Leposavić. Ja tu hoću da živim i hoću da mi se omogući da tu živim. Niko nema meni prava da oduzme. Šta bi bilo da se nekom oduzme Amerikancu pravo da bude Amerikanac i da mu se od sutra kaže vi niste Amerikanac, nego ste recimo Meksikanac. Ili Sirijac. Ja mislim da bi to sve svjetski mediji trubili o svemu tome. A žalostno je da naši mediji odavde ne mogu da proture ni jednu vest odavde. Pa napustite, gospodo novinari, napustite svi sa prostora Kosova i Metohije, napustite te svoje položaje. Nećemo platu, ne treba nam ništa. Ješćemo korenje, ali nećemo šiti svu državu. To nam ništa ne treba. Ja sam spreman da idem da kopam korenje i koprivu, ješću sve to što, kao što su nekad naši stari prežigavali, grickat ćemo možda i pača sveće koje su preko prokletija nekad grickali, ali ćemo da preživimo i ostat ćemo u svojoj državi. Gospodu iz Niša, sa ove Niške konferencije, bi podržao u stavu da se blokira Ustavni sud.